Tako, što ste pričali, sad pazite što pričate, sad snima sve, čim je bio aplauz. Sad nama prvi put, uopšte, dakle ne samo u ovoj sezoni, prvi put inače, je li tako? Da. Mirjana Šmigić. Bravo, to je to. A dobro, da smo je sad razvijeli kada nisam šmirala. Šmigić, dakle, Mirjana Šmigić. Za pre ovog samog početka, ko je čemu smo, nećemo sad o svemu tome, nego samo ovo što je bitno za emisiju, to. Malo zdraviji način ishrane i svega, je li tako? Tako je. Možeš da nam kažeš šta ćeš da nam praviš? Za početak odakle si, na primjer? Iz Beograda. Iz Beograda, dobro. Da. Čime se baviš inače? Inače se bavim, imam svoj blog, autor sam bloga, bavim se pisanjem, bavim se kuvanjem, zdravi način života. I to je to uglavnom. Sad dok budeš spremala, onda ćeš nam pričati ovo sve što si meni, kako si došla do toga. Ali prvo da krenemo sa kuvanjem pa ćemo lako se usput. Kako se zove i šta praviš? Danas ću za vas pripremati veganska torta sa kokosom i pomorandžom, tako smo je nazvali, a inače moj originalni naziv je Orange Blossom Cheesecake. Volim mediteran, volim kombinaciju ukusa malo kiselkasto-slatko. Tortica je veganska, bez šećera je, bez brašna i mlečnih proizvoda. Ali je slatka. Fenomenalna. Dobro. Kombinacija suvih smokava, oraha, kokosov šećer, kokosov krem i narandže i to je bukvalno sve što nam je potrebno. Odlično. Ti kreni da praviš i pričaj nam koliko čega stavljaš obavezno. Za koricu koristim recimo oko 70-80 grama oraha. Sad stvari u tome što ja ne koristim recepture i gramaže, imam baš fobiju od brojki, količine, normi. Fobiju imaš od toga? Pa fobiju, pa kao trebalo bi mora 100 grama ovoga, nego ja to posjećaju. Oviš nisam nikad čula, dobro, ne volim, ali ti imaš fobiju. Fobiju, da, od uslovljavanja. Ja, zagovornik sam slobodu, stvari, time se bavim, da, sloboda. Znala sam tačno, čim sam videla. Bravo. Sada prvo ću krenuti od, mislim da sam ovde videla rente, pa ću uzeti, nije problem. To znači da ću malo citrusno bude, miriš. Tako je. U ovoj šerpici ću narandati jednu koru narandže, jer će nam to trebati za krem. Da krenem prvo od toga. Ova korica mi je skoro za kje voli malo hrapavije, one su onako, da kažem, sočnije. Dobro. Inače, evo jedan trik može, da svo citrusno voće, grejpfrut, narandže, mandarine, lajm, limun, pektin sadrži u sebi prirodni pektin i one bukvalno zgušnjavaju smesu. Da, ali si probala, ja znaš što sam jedne godine probala da pravim džem od jagoda i kao staviš malo kriške to od limuna i to, ali ne mogu da kažem da mi se baš nešto specijalno zgusno. Si probala sa limetom? Nisam. Recimo sa limetom i mentu ja dodam u jagode. Stvarno? Volim da se igram i to je zapravo nešto što ja promovišem i zagovaram, jeste igra i kreativnost. Znaš, jer sad kao mi odrasli pa smo uslovljeni da to treba ovako, nekim normama, to ne sme, što ne sme. Daj da se igramo i da probamo sve. Svaki put kad vidim decu kako idu po ulici, kako tamo, znaš, šetaš, ideš ulicom i oni samo odjednom... Pa svašta nešto radi, da pomislim, Bože, kako to njima priliči. A mi to kad krenemo da radimo, iako bi se osjećali, gledamo vidimo kao glupoti je, jel da? Ali onda se glupiram sa njima zato što kad si sa decom, onda te ne smatraju da si baš fiju. Tako je. Ali deca su radoznala, deca istražuju, igraju se. Oslobođena su još uvek. Upravo. Slažem se potpuno. Mogli bi i mi malo za promjenu da izađemo iz... Jeste. Tako da ako vidite tako nas ili nekoga da se blesavi, pridružite se, možda je to jedino. Ovo će malo da... Sad ovako. Ovdje malo fizike treba, odnosno... To je sok koji odvajaš od korice koju si rendala. Jeste. Zašto? Zato što ću jednu kašiku da koristim za koricu. Jednu kašiku soka od narandže, da, i zato mi treba. Pa onda prvo krećemo od narandže. Zbog toga. Mislim, to nešto po nekom Vi možete kako god. Da, pokazat ću kasnije tvoj profil, a i blog, objasniti kako se zove i sve. I sad dok to cediš, ono što smo i malo pre pričali, kako si došla do toga da želiš da praviš zdraviji način, ne samo ishrane, već promoviš i zdraviji način života? Kuvanja. Da li bi ti bilo čudno i da li si čula nekad za svesno kuvanje? Kakvo? Svesno kuvanje. Svesno kuvanje? Čula sam ono kao budi u trenutku, svestan trenutka, ali sa svesno kuvanje nisam. A svesno kuvanje je zapravo svestan odabir namirnica, jer u poslednjih recimo par godina proučavam i makrobiotiku i trudim se da jedem i konzumiram sve ono što raste. Ono što ne raste ne jedem.
Zato što... Šta ne raste? Kako? Svašta nešto. Sve ono što nam je servirano, znaš. A zapravo sve ove namirnice nose neke informacije u sebi ko nama mogu biti ili lek ili otrov ako ih ne konzumiramo na pravi način. Primer radi, kako sam krenula. Pre par godina bila sam u situaciji da sam imala 2 firme, mnogo radila, nisam imala vremena za sebe. Čime si se bavila? Bila sam i jesam još uvek privatni preduzetnik, imala tada svoju proizvodnju i prodavnicu zdrave hrane što imam i danas. Ali si tada radila mnogo više, mnogo. Bila sam sve u svojoj firmi, bukvalno. I hranila sam se s nogu, znaš. Usput, bukvalno. Šta mi drugi serviraju, jela kasno uveče, nisam obraćala pažnju da li ta hrana meni prija ili mi ne prija. Bilo je dašla samo da jedem. Bukvalno. A vrlo često sam imala manjak energije, glavobolje. Znaš, oko 5-6 mi kao padne šećer. Pa mi kao nije dobro, malo sam umorna, ja kao bi mogla malo da prilegnem. Pa onda kao daj da popijem jedan espresso da me malo podigne. Mislim, to su tada za mene bilo okej, ali sam shvatila da je to bez veze u suštini. Nezdrav način života. Potpuno. Mislim da će nam biti dovoljno soka. Dobro. Da, i onda sam krenula da menjam svoju percepciju i da menjam svoje navike. I na kraju sam zapravo krenula od hrane, znaš. Hrana mnogo govori o nama, znaš. Ono što jedemo negde govori ko mi jesmo i obrnuto. Ono što jesmo, to jedemo. Aha, čekaj sad malo. Aha, malo. Sad razmišljam šta ja sve jedem. Sve na svaštara onda. Pa onda, znaš, to je čak i dokazano da kada smo u restoranu, a nismo gladni, a odemo u restoran, onda smo odjednom gladni. Oči su nam gladne. Bukvalno, kao daj šta god. Jeste, to je istina. Ali samo je potrebno za trenutak, znaš, staneš, pročitaš meni, udahneš i kao šta bi meni prijelo u ovom trenutku. Šta mi stvarno treba. I šta mom telu sada stvarno treba. Da li su to proteini, šećeri, torta, meso, šta god, to je pravo. To je negde svesno kuvanje i to je ono čime ću se ja baviti. Sad ću staviti 5 smokvica, otprilike. Suve smokve, 5 smokvi. Koliko si stavila oraha? Pa 70-80 grama. Ako stavite manje i više, nije nikakav problem. Dobro. Otprilike ima 70. Ovo je druga. I to je ono svesno kuvanje, znaš, da budemo u trenutku, jer telo mnogo govori nama, znaš. I to kada nam pada energija, kada imamo glavobolju, ono nam zapravo šalje signale da trebamo da stanemo, verovatno. Ali mi nastavimo i to što si rekla, ili popijemo neki lek protiv glavobolje, vrlo često, ili nalivamo se kafama, bespotrebno previše. Ili dovedemo sebe do toga da onesvestit ću se, daj mi šta god. Pa onda trpamo neke čokolade, neke slatkiše i dodaću, recimo, rekla sam 1, ali može 1,5. Neka, nek bude sočnije. Da ima. Da ima, znaš ti ono naše, samo neka ima. Da. Sad ako treba se centrira, znaš. Šta te misliš? Odlično. I otprilike treba mi cimet. Ima. Cimet. Odlično. Evo malo cimeta za bolji šmek i ukus. Može. A u pomoranđa i cimet ide. Da. Odmah posle jabuka i cimeta se dobro slažu pomoranđa i cimet. Lepo idu i naranđa i cimet i smokvice, da, sve ono. Pa recimo 1/3 za ovu količinu. Naravno, da, 1/3, ali po ukusu, ako volite malo jači ukus, slobodno stavite više cimeta i samo par sekundi da... To je to. Dobro. Sada se vadimo, ovo nam ne treba. Mogu kuglice da se prave od toga? Mogu, da. Pravim i kuglice isto bez ovog dodatka, samo sa ovim. Sad, uzet ću samo još jednu, pa čisto da izvedim da ne rondam rukama. Da, okej. Dobro smesa. Da, želiš da probaš ovako? Hoću, čekaj, imam moju kašičicu. Stani. Miriše lepo. Da li je dovoljno slatko da stavimo još neku smokvu ili je to u redu? Više nego u redu. Sjajno. Što se mene tiče, može tako da ostaviš. Kao gotova torta. Gotova. To je to. Nešto slično sam ja pravila i tako spakujem
malu plastičnu činjenicu i onda tako nosim kad mi se jede nešto slatko. Upravo. A ovdje ima dosta proteina. Orasi su izuzetni i bogati su omega-3 masnim kiselinama koji su potrebni za ishemiju mozga. Za šta? Za moždane vijuge. Za ishranu mozga. Ja ću ovo samo rukama, naravno, samo da po zidovima i po dnu. Ovo nam je korica, baza. Dobro. Ok, ovdje ćemo staviti... Možemo da uključimo, a? Da, evo. Petica bi bila ok. Petica? Aha. Znači stavili smo ovdje narandanu koru naranđe. Dobro. Naranđe sok. A mogu da koristim i ovo, ne smeta. Slobodno. Pa rede neću isto. Kašiku? Da. Evo imaš tu još jedno ako hoćeš. Predomislila sam se. Dobro. I stavit ćemo, sad ovdje, recimo, polovina, to oko 10-15 grama. Još malo. Žutog šećera. Kokosov šećer. A to je kokosov? Aha. Kokosov šećer. Ima blagu aromu. Samo malo da ova kora pusti svoju aromu. Dobro. I da pusti ta posebna ulje. Obožavam kore od citrusnih voćkica. I uvek ih uz sve koristim. I ovo ću se smanjiti, može? Može. Dodat ću. Šta dodaješ? Koliko čega? 200 ml kokosovog krema, ali onaj kokosov krem iz konzerve. To sad htjela ti pitam. Postoji kokosovo ulje. To je ono kada imamo u čvrstom obliku, kada na sobnoj temperaturi bude skroz providno i onako vodinasto kao. Da. Onda, kokosova, ona pavlaka kao neka, je li to? Jeste. To je to. Postoji kokosov puter i kokosova voda. Da. Ja obožavam kokos u svim oblicima i koristim ga od glave do pete pa i u kuhinji. To je konzerva i to je gusto, oko 70% je kokos. Dobro. I kada bi se čuvalo u frižideru, također bi bilo tvrdo. Samo treba izvaditi na sobnoj temperaturi sat, dva i koristim kompletno i vodu, ono što ostane i krem. Znači sve koristim iz konzerve. 200 ml. Da, se odvoji onako nekako kada stoji dugo. Sad, ovdje je jedna kesica, ja koristim agar. Agar je biljni želatin. Dobro. Može da se koristi i nešto drugo, u smislu ili tapioka. Tapioka? Da. Obožavam tapioku. Ja sam se danas opredelila za agar. Agar. Nisam koristila, moram da priznam. Da bi se dobila ta sirasta tekstura, blago želira. Ovdje jedna kesica, ali ja ću dodati pola. Pola kesice? Da. Ako to kupuje se u kesicama, jel? Jeste. U prahu je. Dobro. I samo sad čekamo da ovo provri, minut, dva i onda ćemo da prelijemo preko ovoga, stavimo u frižider. I to je to? I mora da odstoji minimum 6 sati. 6 do 8, tako je. I to je to. Odlično. Serviramo, dekorišemo i vola. Može. Jednostavno, ne? Jeste, vrlo. Znači, ovo nam je vrilo nekih minut otprilike. To je sasvim dovoljno. Sklonit ćemo sa vatre da se malo prohladi. Opet par minuta, onda ćemo da prelijemo. Dobro. I onda stavimo u frižider i to je to. Znači, prvo ostaviš tu malo da se prohladi. Jeste, da se malo spusti temperatura, pa onda tek prelijemo. I da malo agar krene da radi svoje. Da zgušnjava. Da, i to je to. I onda ide u frižider. I onda ide u frižider. Tako je. Davaj. Ajde, ćemo ostavimo ovako. Može, to ostavi tu pa ćemo i posle da prelijemo, da završimo i ovu. Ali do tada daj. Ovde? Tu je. Kao divno. Pa gledajte kako je to. Pravi lepi poklončić. Da, mali poklončić. Mogu si ti možda? A ja? Ja, hvala ti. Hajde. Volim poklone, pogotovo kad su jestivi. Wow. Tandaradam. Ćemo da izvadimo. Aha. Možeš? Dobro, ok. Ode. Taman je u folicu. A i treba da se skine. Tako je. Pogledajte. Miriše divno kako je lepa. Da. I to je to. Možemo da secnemo. Ajde. Ja bih rado probala. Da, direktno iz ovoga, ali onda neću moći neko drugi da probam. Ajmo ovako. Tako. Ćeš kašičicu jednu. Vrlo rado. Jako mekano ovo gore lepo. Da, izvoli. Aj, molim te i još nekome. Hoćeš ti, Lutko, da dođeš? Dođi, probaj, ajde. Molim te da vidimo kako se tebi čini.
Samo još jedna kašica, molim te, evo. A onda ćemo ovo isickati da i ostali svi probate. Ali čisto mi prvi da vama kažu da vi ne probate ako nije nešto, znate. Samo zbog toga mi je prvi. Ovo je mekano jako, ovo gore. Ko je rekao? Ko se to čuje tamo? U pravu ste bili. Baš mi se sviđa. Savršeno. Osvežavajuće lepo, jel da? Jeste. Kao sladoled je. I pa može biti. Može. Zato što ovo gore baš lagano i nije prejako, to mi se sviđa. Da, sve onako u balansu. Da, u balansu. Ali moraš svesno da jedeš. I da razmišljaš dok jedeš. Obavezno. Inače ništa nismo uradili. Čekaj. Mirjana, ti slobodno nastavi da jedeš. Evo, mi da pokažemo tvoj profil. Dakle, ukucate Mirjana Šmigić i onda Mirjana.Šmigić, Smigić, kako god, dobit ćete, što ti je ovo lepo. I to je druga tortica, nugat. To su bezglutenske palačinke, u stvari bez brašna. Ovo je kao američke, samo bezglutenske, ali? Jeste, nema, da. Sjajno. Melon mint sorbet, ja što volim. Sorbet, bravo. Lepe su ti stvari sve. Malo moj... Malo garderobe. Lifestyle. Lifestyle. Znači imaš ti i toga. Da, nije samo hrana. Nije samo hrana. Generalno, način življenja. Način života, u stvari, i svega. Da, i blog. Šmigi... Reci ti. Šmigi Mimi. Šmigi Mimi. Sa SH. Mišu s pušku, mišu s pušku, mišu s pušku, mišu s pušku. Šmigi... Mimi. Mimi. Šmigi Mimi. Ukucajte taj blog pa ćete naći se ovo što mu pričala. A ja ću da se vratim svesnom kolaču od citrusa. Hvala Mirjana puno.